Na adresu portala BAP Vesti u poslednje vreme često pristižu predlozi naših pratioca o postavljanju adekvatne saobraćajne signalizacije na određenim raskrsnicama koje su veoma prometne i prave veliku gužvu u saobraćaju. Poslednjih nekoliko godina primetan je i veći broj vozila u Bačkoj Palanci, što dodatno otežava saobraćaj, pogotovo kada dođe do nepoštovanja saobraćajnih propisa. Obišli smo nekoliko lokacija, pa pogledajte gde smo sve bili. Nalazimo se na uglu ulica Banatske i Branka Bajića. Ovo je zasigurno jedna od najprometnijih raskrsnica u gradu, kako za putnički saobraćaj, tako i za teretni. Ovo je deonica magistralnog puta koji vodi ka Somboru, a i put koji spaja centar grada sa naseljem Sinaj. Ovde se često događaju i saobraćajne nezgode usled velike gužve i nepoštovanja saobraćajnih propisa, a i pešaci neretko dugo čekaju na pešačkom prelazu jer se vozila ne zaustavljaju. Da li svakodnevno prelazite pešački prelaz na uglu ulica Banatske i Branka Bajića, odnosno na Obrovačkom putu? Svakodnevno, po nekoliko puta. Da li mislite da je ova raskrsnica bezbedna i da li dugo čekate da pređete pešački? Nije bezbedna i dugo se čeka. Da li ste bili možda svedok nekih saobraćajnih nezgoda ovde? Nisam svedok, ali sam čula. Da, nisam lično svedok, ali sam čula da se dešavalo. Da li se vozila zaustavljaju da prođete ili možda voze neprimerenom brzinom? Ne voze oni neprimerenom brzinom, nego retko ko hoće da stane. Jako su nekulturni naši vozači. Svojevremeno su opštinski čelnici najavljivali da će kružni tok kod Marketa Ideja na Trgu Bratstva Jedinstva u Bačkoj Palanci biti realizovan 2017. godine. Tender za ovu veoma važnu investiciju raspisan je još u proleće 2016. godine. Mnogo se u Bačkoj Palanci govori o kružnom toku na ovoj lokaciji. Evo nas u 2022. godini, radovi na ovoj veoma važnoj investiciji još uvek nisu počeli. Raskrsnica koja bi možda trebala da se reguliše adekvatnom saobraćajnom signalizacijom je raskrsnica ulica Žarka Zrenjanina i Jugoslovenske armije, gde je u svako doba dana velika frekvencija vozila jer se nalazi u užem centru grada, a neretko se dogodi i da je otežan prelazak preko pešačkog prelaza. Da li često prelazite raskrsnicu na uglu ulica Žarka Zrenjanina i Jugoslovenske armije? Prelazimo svakodnevno i peške i kolima. Da li mislite da se ovde stvara velika gužva? Pa stvara se gužva, realno se stvara gužva. Šta mislite, kako bi tu raskrsnicu trebalo adekvatno rešiti? Po meni semaforom, zato što je nemoguće skrenuti u levom pravcu. Čeka se, znači stvori se gužva, bukvalno do komiteta tamo starog se stvori gužva. Mislite, teško je izaći iz ulice Žarka Zrenjanina, jel? Jeste, teško je izaći. I semafor bi rešio taj problem? Pa verovatno bi rešio. Nalazimo se na još jednoj lokaciji o kojoj su nam pisali naši pratioci, a to je ulaz u blok Partizan iz ulice Cara Lazara. Vozilima koja izlaze iz bloka Partizan i pored saobraćajnog ogledala, otežan je izlazak na ulicu Cara Lazara. Inače, ulica Cara Lazara je deo magistralnog puta, pa je ovde veliki protok i teretnih vozila i često nam šalju pratioci poruke da je veoma velika gužva i da bi to trebalo rešiti adekvatnom saobraćajnom signalizacijom. Ekipa portala BAP Vesti obišla je nekoliko veoma prometnih raskrsnica koje bi možda trebalo regulisati adekvatnom saobraćajnom signalizacijom kao što su semafori, kako bi saobraćaj za sve učesnike bio mnogo bezbedniji.